Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Eto, pitate se kud idemo po ovakvom vremenu. Ovako da ja vama sad objasnim. Ništa sad, ako se sjećate onog videa sa A1 što je bilo, ništa se slično se dogodilo sad i sa telemahom. Tako je. Ali ono nije bilo isključenje interneta, nek je bilo projektor u pitanju, to je druga stvar. Ovdje je bilo sad isključenje interneta. Znači 29.10. negdje oko, ajmo reći 5 sati popodne. Ja sam nazvao telemah službu jer se počela okretati reklama za pokućni internet sa 5G mrežom i neograničenim internetom. E sada, nazovem ja, dam podatke, sve uredno i sve je to ok. Ženskica pogleda, prvo nikako nije mogla naći našu ulicu u Zagrebu i dobro, i čekam i nađe ovu ulicu. Da bi ženskica meni rekla da je 5G sistem dostupan. I da li ja želim da uzmem taj ADSL u najam i da stari isključimo, a novi da aktiviramo. I rekla mi je da bi to možda i bilo čak i za mrvicu bolje i svašta nešto. I ja pristanem budala, a bolje da nisam. I desilo se što? Desilo se je to da je meni ženskica moj ADSL deaktivirala, znači nemamo internet uopće u kući i za ovo poslala zahtjev. Ja popodne, ono, kad smo radili to, sve je šarlatanski, ja nazovem i kolega vidi to objasni način dostavi, sve put. I u redu. Zove mene ženski sa drugi dan u 1 sat. Joj, znate šta, gospodine Nikita, nažalost 5G nije moguća. Znate, bilo bi najbolje da taj ugovor storniramo i ovo i ono i dobro. I okej, okay, ne može se nešto napraviti, ne može se, uredi. Ja pitam, a da li je onda stari broj i ADSL u pogonu? Da, to vam ide i dalje. I dobro, ja reko super. Ja sjedim za stolom, čekam moju omiljenu seriju Kumove. Supruga leži na krevetu u našoj sobi, surfa internetom. I meni je mobitel počeo u jednom momentu lud, ono, pala je konekcija i svašta nešto. Pogledam, okrenem glavu. A među vremenu, znači još u tom danu je došao mail. Znači ponovo sam zvao, jer su mi poslali iz telemaha da je moj ugovor storniran i svašta nešto, penali i nekakva naplata onog malog ADSL-a, 39 eura i dobro. Ja zovem ponovo i kažem meni frajer, ne, sve je dobro, sve je u redu, sve je okej. U 10 sati i nešto minuta, crvena lampica na ADSL-u. Ništa. Ja zovem ponovo, to, da, to ćete morat na prigovore. Točite ovo, točite ono. Čekaj, koga ti praviš budalo? Znači, žena koja radi tamo u službi za korisnike, ona vidi sve. Mogla je reći, nažalost nije dostupna 5G mreža i u redu, meni i ovo paše. Mislim, ja sam zadovoljan s internetom, ali sam ona kad već sve reklamiraju, okej. Okay. Štima, ali sam mislio na način sebe to malo poboljšati, tako nešto, ne, bože moj, neće biti sad, bit će da
3 godine, 4, nebitno. Doće 5G, vidjet će da fale kvartovi u Zagrebu i pokriće. I šta sad, ništa. Tako da, eto. Znači da vas je drugi 11. Da, drugi 11. I sad idemo do Telemaha, vidjet šta. Ali, eto. Jezda su kolege tamo i dobri i sve to, ali eto, ako niš drugo, nisu oni toliko crni kako se predstavljaju u javnosti. Rekao je kolega da odem tamo, da porazgovaramo, da kažem da je njihova greška, da su me krivo uputili i da će mi kao penale navodno oprostiti, a onda sam ja rekao okej, vi meni oprostite penale, a ja ću taj mali ADSL platiti. Nije to neka velika cijena, 39 eura, to vam je 300 i nešto kuna do kraja, nije to ne znam šta, ali Bože moj. Tako da sad ćemo vidjeti šta će biti. A još jedna stvar, meni je Wi-Fi potreban, jer jedna kamera snima 24 sata naš stan, zapravo ispred našeg stana, koji što mi imamo problem, velikih problema sa suvlasnicom. I to mi je jako potrebno radi danas sutra, da policija ili neko da traži nekakve snimke da se ima. A u međuvremenu će još doći jedna kamera koja će pokriti drugu stranu kuće, tako da će biti cijela kuća pod video nadzorom. A onda za koju godinu naravno pokrićemo i svoje prostore u kući. Naravno ne WC i to mora biti intimno, ali ulazak u samu kuću da. Tako da, znači minimalno još dvije kamere dolaze, koja će pokrit hodnik i koja će pokrit desnu stranu kuće. Tako da, to se planira uvoditi, jer eto, stvari nam se dešavaju koje se ne bi trebale. Eto, takvi su ljudi, takvi jesu i Bože moj. Evo, supruga je predložila tramvaj, pa ćemo to malo brže potegnuti. Da, ja danas moram i pomalcem ići. Da. Tako da, eto. A sada idemo u Telemah. Naravno, tamo ćemo vam se, kad izađemo iz tramvaja, javiti do Telemaha. Tamo unutra nećemo snimati, ali ćemo reći što smo uspjeli riješiti. I kako, i zbog čega. Tako, možda će biti i tekom u igri, ali vidjet ćemo kako će se stvari sad odvijati. Tako da. A moraš, dobro da, ali to, ali ko zna, ako budemo išli adresu prebacivati, možda ću prebaciti sve tamo, ne znam. Ništa vam ljudi stvarno ne znam reći, ali ovo kaj se dešava za vaše pare, da vas ljudi prave debilom, nije 50 eura malo. Realno. Tri stvari u kući imate i to je recimo, ajmo reći, cijelo ovo poskupljenje i sve to, ok je to cijena. Kad gledate šta vi doma imate, znači dva mobitela i jedan internet, znači, tako, neki ljudi rade vani na nekoj zimi po satnici recimo, po novom mislim da je 25 eura ili 15 eura sad. Znači ljudi koji kopaju kanale, koji se bave recimo osobe koje se bave recimo pokapnim sahranama i nečim, oni imaju malu satnicu i mislim vi morate imati i živaca i volje tako nešto raditi, mislim, ja bi rađe išao kanala kupati.
mislim, postavljati cijevi i to, ako niš drugo, nemam doticaja s ljudima. Ali kad gledate ovo drugo, tako je tako je. Tako da, to je tako kako je. I, Bože moj. Tako da, eto, ne mrego mi sa nekim stvarima na zelenu granu, ali tako da, ne znam, žalostno mi je, ali istinito, a eto, tako da. I onda kad me neko pita, budi normalan, budi pravedan prema svima, nemoj činit loše, nemoj ništa. Koga sam ja to izgubio? I tako, nemoj činit loše, budi dobar, budi po Bogu, a drugi te prave budalom. Gogi, kaj je bilo? Niš. Šta ti je? Pao video sustav. Ha? Kaj ti je pala konekcija interneta? I tako. Pomeranac. Ajde, pomeranac. Pa ti jučer, sinoć. Ajde, pomeranac. Tako. Tako da ćete. Tako da, vidjet ćete sve šta smo uspjeli riješiti, ali ovo je, ne znam, ja sam za ono da ljudi ne rade onaj posao za koji nisu naučeni, a tehnologija je varljiva, danas imaš, sutra ne imaš, tako da, odi. Tako da, ovaj će stat, hvala, thank you very much, i tako da, eto, ne znam šta bi rekao, ali da, idemo to razriješiti i vidjeti, moram uzeti novi ADSL uređaj, jer, moj bivši krepa je, i to sve, i to je to, tako da, i trebaju, to su novi ADSL-ovi i svašta nešto, ali možemo, tako da, ne znam šta bi čovjek više rekao na to sve. Da, i ne, no. Da, i mene. Nas idemo po da, i mene. Da. I kaj? Mali zločkić. A da je hladna festa, hladna. Eko mogu da si ono cepalo jako uvrći. Moram, da, moram je najprije oprati od tuši. Ne se džep malo smazam. Prošu. Sada čekamo našeg plavca. Da. I idemo. Let's go. I tako. Da vidim jer mi ide tramvaj, ne vidim. Vidiš? Selfie kamera ti dobro služi za retrovizor, vidiš? Kaj se dešava sa strane? Da. Ako niš drugo, paziš da te neko i ne naguzi od traga. Joj, daj molim te. Pa da. O, ide jedna minuta. Ljudaki, vidimo sve. Mi smo izašli iz tramvaja koja je došla sa strane. Slučajno sam zaboravio osobno doma, ali da će zdravstvo ili neko tvara ili.
i reći ću da sam s njima jučer u 10 sati razgovarao i da mi ovog cirkusa onako malo previše dosta. I tako da jednostavno to je to. Tako da ne znam šta. Ono, jednostavno ljudi su takvi. Imam OID na ovom, na zdravstvenom, pa neko tvara. I sad vidiš da mi ovaj složio jučer. Jučer ovaj, kak se zove. Nije on kriv. Sustavljen je možda. A jebe mi se, ne, i to će isto prigovoriti policiji. Ne može im sustav samo da kaže. Znači to ako se radi, radi. Ne može im sustav, onda nek to ne rade ljudi. Nego nekome napravi, nekome ne. Ne. Ili radiš svima, ili zatvaraš stvar. Makri se da. To mora malo urediti. Meni... Ili da ćeš ići god? Da. Ješće mi, stvarno mi je ono. Tak da, ne znam ljudi, ovo je previše, suviše, previše. Ja mislim da su oni najgore mreže koji mogu. Telemah. Ona jedino je bio zadnji jučer dobar, ali ne znam, tako da. Tako da to, ne znam. Dosta mi ih je ono. Ono, ja nije ni po fotkom osobno. Znači mi je ono. Znači vidjet šta ću. Tako da. Tako da. Nije mi više tog mi je ono. Eto ljudi, mi pomalo dolazimo u Telemah. A tako mi odmah preko puta. Da, tako da ćemo to sve vidjeti. To ću jednom razbiti. Da, dobro. Pocku. Vidimo se. Ljudi, Telemah vam je 0 bodova, nemojte zvati službu za korisnike, jer mogli bi vas neki krivo ne uključiti. Eto, što... To se slično dogodilo sa jedan... Ne, oni ne znaju, ne, ali to su svi mladi studenti i oni ne znaju šta trebaju raditi sa ljudi. Kužiš, i to je veliki problem. Tako da neke stvari, ne znam. Ne znam šta bi više rekli. Sad ja gubim
minutaža za koji dug? A nije to kvatrić, pa odem doma i ja moram se popeti na gore na Bukovac. On ne može da snima. On ne može ništa. Ali ovaj gleda šta se dešava. Ali gleda, ne ga gleda. Tako da, ljudi, da ne trašimo bez veze minutaže na našem kanalu, zatvaramo, čekamo tramvaja, tramvaja ko da Boga nema nigdje. Ne znam šta bi čovjek ne znaš. Ovo je žalostno. Ćemo se doma po osobnom. E sad ćemo čekati autobus, ne znam kaj mi je najbolje. Jel da idem pijehem? Pojede, sad čekamo pa. I onda se vraćamo na istu lokaciju. Da, javili smo baki da će mali ići van poslije s njom. Tako da ćemo onda mi... Mi imamo vremena. Moramo trčati i žuriti. Vamo tamo komu da bi zlavi. Tako da ona zna. A kažem... Da još negdje ne pogledimo po danu, to je nešto. I to će biti riješeno na te moguće načine. A s telemahom... Ako ne, onda ćemo s telemahom prekinuti. Ja isto mislim da da. Ali gdje onda otići? U tekom. Vratit se natrag, am? Da. I opet čekat da ti prenesu ugovor, da ti sve prenesu. Ne, ne moraju. Makar bi vidiš. A moraš i tak dat zbog ovog? Da. Evo tebe ja podatke ponovno. Da. Ali je stvar što to je veća, što bi mi oni oprostili penale. Nisu oni loši, ali je problem u tome što su oni kužiš, njima rade ljudi koji su napravili krivi pristup i to je to. Tebe tako nekad blag, a kućiš što je mokro. Tu je mokro, sve tamo na ono. Da, ljudi ki budemo nastavili dalje. Opet mi se vrti. Dobro. Idemo ljudeki od svi koji ste u Zagrebu i koji malo znate više o Zagrebu i gdje se šta nalazi i svašta. Onda znate, valjda vam i poznate gdje je naše drago Rebro, Rebro hotel, bolnica Rebro i sve te stvarčice. A mi smo, ajmo tako reći, blizu Rebra i kad nešto trebate, znači sa Bukovca u grad ući, to je dramaturgija, zato je ako fakat nešto ovako brzo trebate odaviti, a zaboravite, to vam je kao da idete iz Maksimira u Karlovac, to je ta dijagonala, tako da mi autobusa sad nemamo, pošto je vikend i voda svaka nešto, a naš određeni telema radi do 1. Znači sad vam je 20 do 10, pola 11, 11 i 15 bi to trebalo sve biti završeno. Sad idemo doma po moju dragu osobnu i sad ćemo mi s njima dogovoriti da izvole nazvati tehničku podršku i da paze šta sa ljudima radi. Jer ovako, ovo im nije baš pohvalno, znači ako nisi sam nešto provjerio, pa da je napravila ženska 20 minuta razmaka između poziva i točno provjerila i dala uputstvo dalje, Bože moj. Da, sad nam je odmah na licu mjesta čovjek poprovjerio za dostupnost 5G mreže u našem kvartu i rekao je zaista nema. Nema. Nije. I kako je, a sad će vidjeti sve, mislim čak i da je vidio i to će morat telemah snositi odgovornost. Jer ovo što su oni, mislim kako neko može vidjeti
jedno, a drugi vide drugo, mislim. To je isto kao da vam ja kažem, znate, fičeka vam može posegnuti brzinu od 220 km na sat. A fičak može dosegnuti brzinu od 80 km. To mu je najveći doseg povijesti. E, isto kao i Renault 4. Svi ga znate kako izgleda. Njegova brzina je najveća 75 km na sat. Jer je to auto jedan sa jednim cilindrom. Tako da mi sada... Oho, što mi ti ovo, tu se nešto radi. Tu se nešto počelo uređivati, događa. Oho. Pa neki, pa neko je kupio mi denište i bit će li će proširivati nešto ili će biti. Da. Tako da, eto. Eto, ljudi moji dragi, budala uvijek postoje na ovom svijetu i postojat će. I vas sve telekomunikacijske mreže vas prave budalom. To je najgluplja stvar. Znači, sve lijepo uredno plaćate i onda vas jedan njihov minus zajebe do zaboga. To je, ne znam. Samo jedan dalje, ove što ide kroz stan naš kabel, da je to 5G ili 4G. Optički, to ti nema veze. Šta je? Optika je optika. Ti možeš i stisnuti 300 MB u sekundi. On je urni verzalan. Zato se zove optički. Ne, kažem ovo što stavljene, što je odlisko provakšan. Ne znam šta, ovo da jedan šta je. To ti je optika. To nas onda možda i koči. Ne koči, jer je to žičina. Kužiš. A ti možeš recimo imati, ne znam, bez veze lupam i 10G. Jer mi koristimo te mreže preko satelita. Kužiš? Ono. A recimo kod nje da se nešto dešava, recimo da dođe nova konstrukcija, ne znam, ne zove se optika, nek se zove ne znam nešto. Oni moraju sve kablove mijenjati. Ako tebe je dobra stvar, recimo, i kod ovakoga, znači samo promijeniš internet, ne mijenjaš struju. Jel ti imaš u kući 220 W najviše, zapravo u prosjeku je manje, 120 W je u kući, to je mislim jednokazno, meni se čini. A dvofazna je, mislim, 220, onda je trofazna malo više. Ok. Da. Tako da. Ne znam, ljudi, to je tak kak je, ali Bože moj. Uglavnom. Da. Nema više sa mnom igre. Ok, nek mi nosimo da poštiri elektru ovaj ugovor koji sam potpisala. Pa možemo si prošetati pa malo i... Da. To je tako kak je. Svega mi je više ono. Hoćeš biti dobar i sad ti vidiš nemaš busa, nemaš ničega. Ono. Svi su oni isti što moja mama kaže. Ali kužiš, ideš nešto dirat, što je zdravo i onda te zajebe i to je to.
kako da kažem, to je tak sve nešto ono. Tako da... Ja kažem da oni ne mogu, uvijek se to da lijepo riješi, bez agresive. Pa da je rekla ženskica, ja ću vas nazvat za ne znam, sat vremena, dva, idem ja pogledat sa tehničkom podrškom, da vidim šta se tu da napravi. Jel postoji neka šansa, ne postoji, da li morate, meni je tak, meni je bitno da ja imam internet, a sad, da li je dobro, 4G, ok, to je sad standard mreža, ali ono, a ne, neko ti napravi štetu i onda nego korisnici kusaju iza njega. Kako su ga mogli, ako su ga mogli isključiti, onda ga mogu i uključiti, a ne, sad ti moraš prigovore zvat, pa dok prigovori vide, Bože, šta je ono? A lijepo ima ona automatska poruka koja piše stvari se rješavaju kroz 15 dana. Pazi ti ovo. Znači oni kad naprave štetu, stvar se rješava kroz 15 dana. Ono. To je apsurdno. To je apsurdno što oni radi. Ne znam, ja kažem, sve je to okej, okay, ali ti plaćaš masno koji što sam ti rekao u tramvaju. 50 eura. Jedan najobije, jedan umirovljenik živi sa 50 eura na tjedan. Eto ti, od frenda bake i dede. Da deda nema takvu mirovinu i to sve, i baka ima tu neku malu mirovinicu, ona to ne bi mogla održavati. A mi se tu razbacujemo i onda od zdrave mreže napravimo šta? Da. Šta? Općenito, druge stvari. Bitno je da su stavili sve inkluzivni dodatak. I sad recimo neki samac koji sam živi i ovisi recimo o naknadi do zaposlenja ili ima invalidnini ili nečemu. Sad mora čekati izvlačenje papira, pa mora čekati da dobije rješenje, pa onda ako ga još pozovu da njega izvještače dobro na ovome. I onda je pitanje da li će dobiti. Ma dobit ćeš ti, šta ne bi ti dobila. Otiće se tamo i stisnit će se po gasu. To šta, ne znam šta, ma to je država kriva. Pa oni se, država je kriva to što se na malim ljudima izživljava. I to je veliki problem što, recimo, šta je tebi jedno, recimo, ajmo reći tako, ajmo ići igrat, ajmo igrat solo igru, da si sama recimo. Evo, ko Marina, recimo. Ona ima dobru plaću i dobro radi. A šta recimo da dečko se trudi da traži posao i ne može dobiti ili radi na određeno. Pa koliko imam frendova da jedan radi, a da je jedan stalno hoda po neodređenim poslovima. Ono, malo, pa radi drugi posao, malo, pa radi drugi posao, pa malo, pa tak redom. Znači, mislim... Ne možeš od toga živjeti da hoćeš. I onda se ljudi, onda se svi kaže, ona je poduzetnica. On je poduzetnik. Ovo ono. Isto kao i naši kumovi. Zašto kum ima svoju firmu? Radi sam kako hoće, radi ovo, radi ono. I on je sam sebi gazda. I to je super, ali
kaže. Jer da ovisi o nekom, neko o drugome, to je kad ne znam. Eto, ljudi, mi smo blizu našoj kući. Tu te zove drugi dio videa, prekidamo. Tu ćemo prekinuti i tu ćemo se opet ponovo javiti, jer ćemo s njim nadati, napravit ćemo istu konstrukciju, tako da vidite. Eto, sad idemo doma, blizu smo, poberam osobnu, napravim još šta treba, da ne govorim u javnosti šta ću raditi. I vraćamo se nazad i sve ćemo novo sastaviti i lijepo reći šta i kako, i to je to. Tako da, e, to je to. A do tada, idem. Dragi naši, mi se vraćamo. Po drugi put. Po treći, četvrti put. Drugi put po ovoj trasi. Pa dobro, drugi put po ovoj trasi, ali ukupno... Jo, ja treći, da. Treći, da smo išli nazad, tako da. Ja se ispričavam, ljudi. Sad ćemo opet da tramvaj. Da. Snimem tamo i... Ne znam šta vam kažem, baš... Baš ja pričam sa suprugom, supruga priča o te komu kako ima jaču optiku. Ima jaču, da, jaču optiku, jaki su. I to sve. Najvjerojatno, ono, kako, ma ne mora biti, ali kažem, kako je krenulo, mislim da... Da. Ali ja sam već na internetu nešto istraživala, kak je ovo problem došlo sa Telemachom. Isto je, recimo, ima i ponudio je sve što ovoga ima na toj dostupnost od optičke mreže, znači mislim da Hrvatski Telekom taj kabel je isto prodao. A znaš čije je iskom? Čiji? Od Telekoma. E, onda nije ni čudo. Onda znači da imamo provučenu mrežu. Iskom ti je od Bon i iskom, to su si braća od Telekoma. A onda nije ni čudo. Znači. Jer je meni po adresi ponudio sve. Da. Živo. Šta imamo, šta ja možemo. Ja jedino sa iskonom nisam zadovoljan, a to ćete reći zašto. Zato što oni su meni ponudili jeftinu tarifu, recimo 10 giga nekad za 100 kuna. Ono je bilo, dobro, to je bila akcijska cijena. A dobro, to je da, sad ću možda ali povijek. Šta se je meni drugo desilo? Recimo, meni nisu poslali poruku, niti usporavali internet, ništa. Ja sam internet najnormalnije koristio. I došao mi je račun 331 kunu. Dobro, to mi je stara inače plaćala, ja sam samo imao pretplatu. A od sad kako ja imam sve svoje i to... Čuj, možemo se, ne znam, recimo raspitati, da skužimo da sad, ako bude opet ispalo problema, skroz da odemo, da se opet prebacimo, ili da se vratiš, ne prebaciš, nego vratiš na ovaj, ili na iskon, ili na Telekom. Gotovo. Ne znam. Jer ovo nema smisla. Da. Ja sam već sad, Orena, šta će onda biti mali dana zalazi tamo, ja s njim neću moći ništa. Ne kužim što sad mali... Ne, kažem, a znaš da mali ili oči se ne osjeti svašta nešto, bit ćemo toliko izmoreni do hodanja, vama tamo ko mali... Ma ne, budemo ovaj, napravili tim, ako bude baka išla, to, ne znam, ja kažem, razmišljam si i o tom Telemachu, ali više mi je dosta da se ja seljakam iz ove mreže u drugu mrežu, već mi je to, prvo sam otišao, i za jedan, a... Da, nakon koliko vremena. Da. I sad tu smo koliko, 3 mjeseca. Da. Četvrti, da. Mislim, ne da mi se, znaš. Pa ne da sam... Ne, neću se ja seljakat, nego ću ja sad njih nagazit. I lijepo ću mi reći. Izvolite, pazit šta radi. To nije igra. Nekome može biti internet od vrhunske važnosti, kužiš.
i desi se to da, da tebi neko nešto kaže i ono. To nije, to nije igra, to su momci u pitanju. Ja ne kažem ovo 50 eura što mi to plaćamo, meni je to sve u redu. Ali nije mi u redu, znači ženska samo ponavljam. Glupo mi više ponavljam, ali ženska je mogla reći, ne, vi za sada nemate 5G, imate i u redu i sve ok. Ne može se nešto imati, ne može se. Pa ne mogu ja sa grlom kroz jagode, ako ne mogu jagode pojesti. Neće biti sad, bit će za 4 godine. I njima će. Ko zna gdje ćemo biti za 4 godine? Mislim, možda već ispirjati iz Hrvatske. Joj, da. Pa meni da neko ponudi, dragi youtuberi, vidim kako živite, vidite. Evo, mi ćemo se pobrinuti za vas i vašu obitelj. Nudimo vam sve, dobit ćete nekakav, dok se ne zaposlite, zaposlit ćemo vas i šta? I da dobiješ plaću uz posao, ovo kad radiš na YouTube-u, to ti je džeparac za slovce. To ti je džeparac. Pa svi to tako rade. Svi youtuberi imaju od YouTube-a džeparac, od... Od viška lova glava ne boli. Boli ako imaš manjak. To je problem. Da. Tako da... Ne znam, ja kažem, meni je glupo da neko ti kaže neku deinformaciju i onda se ko budala tako navezem. Ali kažem, za tu očicu što su i hodali i sve, trebali bi sad oni... A da su pravi, ali nisu. A sad ćemo pokazati na osobni. Pa će se oni iznenaditi malo. Šta? Pa ćemo pokazati, imam i onu knjižicu u novčaniku da sam 100% invalid. Pa će se oni malo iznenaditi. Gotovo, pa će se on malo iznaći. E, i to trebaš ići promijeniti, pa neću. Ma to će otići bilo kad. Danas ne, danas je subota. Pa danas to ne. Ali iću, da. Je to naš susjed, mislim, nije. Vidio sam auto i onda gledam Sisak, piše Sisak. Jo, ljudi moji. Susjed je naš dom. Ha? Susjed je naš dom. Da. A čuj, nikad ne znaš gdje je, šta je. Da. To je tako, ti je i gotovo, ne mreš ti. To je. Žalosno, ali istinito. A to da smo malo i razpacali u ovome, u teklovu imamo MaxTV, Bože ne MaxTV nego ovaj EvoTV, ovdje imamo ovo, ne znam, nego to mi ne čini bolje, da je bilo da se ovoga, da imamo sve u jednom. Ne znam kako hoćeš nešto ništa govorit, ali ovaj, to mislim nekako logičnije čini. Da nemamo sve razbacano na sve strane. Pa kad gledaš, i logika mi bolje govori. A možemo vidjeti ali imaju pokućni internet. Vidjeti koliko je to nije diva. Ah, que maneiro.
Jer znam da je meni jedan čovjek rekao, ne znam šta smo mi, ja za pokućnik sam pričao. Pa kažem, mi imamo 620 giga. Pa opet za 120 giga je, ne znam. Da, nema veze. Ti možeš njega nositi, on je mobilni. To nema veze, jel najam ili nije. Ja mogu tvoje receiver uzeti gdje god hoćeš, nema veze, jel on najam. Ja ne smijem njega fizički strgati. Da. A to kad on sad recimo samo sebe pukne, recimo unutra nešto, to je već do sada. Ne znam, možemo... Da, penal onda... Onda je 39, ne znam koliko će biti penala. Pa sad pitaj. A ne znam, vidiš da to... Možemo otići vidjeti pa to... A ne znam. Četiri različite zove. Ne znam. Da, možda bi najbolje bilo da smo odmah od početka ostali u tekovu i gotovo. Da, ali ti si imao, ne znam koliko si ti imao, koji si ti paket imao. Ti se nisi mogao vratiti na niži paket. U opet je bila različita paket. Ne, bila je... radi mobitela sam ja bio tamo. Ne znam. A možemo sići. Ali moram čekat, ovi su prazni, ne znam. Sad ću vidjeti šta će ovaj u telemarku napravit. Ako ne uspijem ništa riješiti, idemo u tekom i gotovo. Jel može? Može. Pa ćemo vidjeti šta će on sad napraviti. Au, stopala boli. Ne, nije jarac. Nije se rada ako počela početi noga. A nisam nigdje krivo stala. Au. A kad brzo hodimo? Ljudi, vidimo se u idućem videu. Evo nas ljudi, kao što vidite, naš tramvaj, naš napušta. Njemu je zeleno. Supruga mi sad predlaže ponovo tekom vidjet šta i kako. A znam da će tu imat, ha. Kažem, to je samo prijedlog bio, ne da, moraš ti prihvati tako. A gle, nećeš, ali... Možemo otići vidjet to sve. Tako da... Vidjet stvari kak stoje. Pa... Tamo se... Ne, možemo otići vidjeti, stvarno, možemo vidjeti šta vam se ispreti, kolika bi mjesečna bila. To možemo vidjeti, a ako preskoči ovih od 52 eura, onda ćemo ostati kod ovih. Jer ovo kaj se dešava, to je barikada. Za tvoje novce te... Neko doslovce farma. I onda se ljute ljudi. Makar svi kaže da je Tekom u nekim stvarima dosta skup. Pa vidiš da manje više svi, ne znam. Mislim, možemo otići pa vidjet šta on ljudi. Već mi se, znaš. Eto. Već mi je bilo trgiti na žice. Meni isto.
Ja kažem. Ja nismo se trebali ni prebacivati, trebala sam se ja prebaciti. A ti si bila u jednom vremenu, ja bi u Telemah, ja bi u Telemah, ja bi u Telemah. I onda kužiš, ja sam tu popustio, ajde da ti udovoljim, pa ajde. Meni je tak sve jedno, meni je bitno da ja imam dobar internet i da ja kad radim nešto na kompu, da, da je brza, evo, pa imam ja od te koma, ali dobro, to je 4G, vidjet šta, kako, ali kažem ti, ovo mi je, ne znam, ne vraćam se, ovi su imali dobar ADS uređaj, pa dobro, on je star već i svašno nešto. Sad ćemo mi vidjeti. Pa preć, pa ovo platiti gotovo. Eto ljudi, idemo vidjeti u Telema šta i kako, pa ćemo. Idemo se neko u tijekom žesti. Da. Onda se vraćamo preko puta u Telema. Da. Evo, tako idemo. Da, unutra vidimo se. Ništa vidimo. Evo, dragi naši, mi smo riješili sve u Tekomu, sve smo a smo se vratili u Tekom, odpisali ugovore za Magentu, da. Sve, danas je to možda i njihove, dok nas prva stvar, mobitele, evo, da uzmemo u njihove mobitele, i to je to. Pa dobro, nema veze, je li uzela, je li ne uzela, gledaš šta ti dobro. Bolje, ne. Da. Jedna stvar što je jako sada dobra, to što smo uzeli router, vidjet ćete, imat ćemo ga u prezentaciji, prezentacija nam ide sad ponovo u svrhu jer mali šef od baki zaspao, pa ćemo mi doći doma i vidjet ćete ga, a ja ću se popiti jednu kavicu da mislim da ohrabra virivanje, vidjet ćete router, vidjet ćete kako ga spajamo i sve to drugo. I stvarno, što je najbolja stvar kod... Da, mi smo unutra. Što je najbolja stvar kod rutera? Što je neograničeno. Da. Tako da, eto. Što je neograničen i što je 5G brzina, tako da možda će moja kartica izgorit doma. I to sve je tako da je to žalosno, ali istinito. Tako da. I morat ćemo ritet kameru, printere, svašta. Sve živo da. Da, tako. A dobro. Da, tako da, eto. I već danas mogu smontirati koji video i svašta nešto. Tako da. Eto. Ništa, sad idemo na tramvaj do... Jeste, boga mi. Autobus i do... Jer... Mene opet boli noga. A meni se... Pa kao paprika. Ne, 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 to se tak ne pobri. Nego, meni se pa kao paprika jede. Tako da, eto. Tako je, kako je, Bože moj. I to je to. Pa kao pekara za tvoje. Da. To je tako. Tako da, eto, otišli smo ipak iz Telemaha, makaroni su te komu susjedi i to sve, ali eto. Tako da, ovo je ipak 5G i bolje je... I oni imaju prevučeno kroz naš kvart. 5G optičku mrežu. Ali ovaj router i da nema 5G, opet ima 4G na sebi pa će raditi s tom brzinom i eto, veselimo se sad što će biti. Možda je mrvicu skuplje. A danas imaju, sad više nemaju one velike tanjure za Max TV, nego imaju antenu poput daske za rezanje kruha ili mesa. Tako da. Eto, ljudeki, drago nam je da ste nas pratili. Mislim da imaju i aplikaciju, da mogu na aplikaciju, da možemo na njihov TV uzeti preko Play Store-a i gotovo. Da. Tako da, ono, eto. Mi ćemo pričekati s vama tramba i to je to. Ne treba se ljutiti.
Tako da, eto. Je. Tako je, kako je. Zašto su toliko ljudi, su ne znam šta, kad... Eto, tramvaj nam je najavljen. Ljudi, mi se vidimo na ovim videima.